Pevačica ovih dana završava novi album, a nas je zanimalo koja pesma ima najviše autobiografskih elemenata. To je balada, zove se Žrtva predrasuda. Marina je pisala tekst po mojim nekim instrukcijama. Ja sam je dala temu, ja sam je dala naslov. I plače Mišo moj! A da li zgodna pevačica na jednoj od novih pesama zaista provocira javnost pevajući o bananama? Naravno da je istina, ne, ja mogu da vam pevam taj deo, pa čućete uskoro pesmu. Naslovnu numeru Milion dolara Ana izvodi u duetu sa mladom pevačicom Nikolijom Jovanović. Pa Nikolija Jovanović je jedna preslatka mlada devojka koja je naslušana te muzike, rap, R&B, hip-hopa. I studirala je vani, završila fakultet, tako da je potpuno u jednom svetskom fazonu. Pesma je apsolutno takva. Duet sa ćerkom Vesne Zmijanac, autobiografska balada i pesma na francuskom jeziku samo su neki od aduta CD-a koji će atraktivna brineta uskoro predstaviti. Gde god da krenu, mi smo tu. Šta god da kažu, mi snimimo. Šta god da pokušaju da sakriju, mi otkrijemo. I kada ne slute, mi smo iza ugla. Zato su oni zvezde, a mi novinari. I danas smo za vas pripremili ekskluzivni izveštaj sa ulica koji vam prenosimo pravo u lice. Nije lako biti trendy mama i imati malo dete, a posebno ako ste sa njim u tržnom centru. U to nas je uverila Bojana Stojković, koja je na vrtoglavim potpeticama i sa lavom u naruči došla na promociju prve modne kolekcije Ivane Mrđe. Sve bi bilo u redu da lav nije bez prestanka plakao, iz nepoznatog razloga. Šta misliš o tome što će ti se cijela Srbija smijati što si musav? Plakao je zato što je razmažen. A onda se na trenutak primirio, jer je upoznao novog druga, a dobio je i balon, koji je šutirao i uverio nas da će krenuti tatinim stopama. Da, uglavnom šutira loptu, balon. Nekako ga još uvek to interesuje, već evo nekoliko meseci. Sve se nadam da će ga proći, ali vidim da sve intenzivnije. Bojana je na sve načine pokušavala da se izbori sa lavom, ali joj to nije pošlo za rukom. U suštini nije teško biti mama toliko kad nisam na štiklama. Pošto u shopping centar nikad ne ide u štiklama, zanimalo nas je da li je njen sin uvek doteran. Pa kako kad, nekad ga onako sredima, a nekada izgleda kao dete koje živi ispod mosta. I on se pobrine da bude tako musav kao sada, brljav, brljav, ja, gospode Bože. I nervozni. Inače, Bojana se prvi put sa novim usnama pojavila pred našom kamerom. Nismo propustili priliku da je pitamo kakvo je njeno iskustvo vađenja silikona. Pa u suštini bolno. Nije to sada traje ko zna koliko, ali recimo nekih 3-4 dana nisam mogla da jedem, nisam mogla da pijem, molila sam pivnu slamčicu, nisam mogla zapalim cigaretu. Otkrila nam je da mnogi njeni prijatelji smatraju da je lepše izgledala sa silikonskim usnama. Neki koji su me i odgovarali da to uradim su dalje pozvanu fale mi ta tvoja usta. U početku je meni onako malo taj deformitet mi malo nedostane. Sve vreme dok smo mi pričali, Lav je i dalje bio nervozan. Ipak, primirio se kada je po njega došao tata. Međutim, ni to nije dugo trajalo. Nakon što je Vujadin Savić na društvenoj mreži ispod fotografije svog sina Andreja napisao da je nemiran kao lik iz crtanog filma Denis Napast, nismo propustili priliku da pitamo glumicu Mirku Vasiljević da li je stvarno toliko nestašan. Nije baš Denis Napast, prosto normalno za dete koje ima godinu i po dana i koje je jako radoznalo. I prosto sada svesna da dosta toga može samo da uradi.
Ko što nekada nije lako sa malom decom, zanimalo nas je da li je stroga majka. Ja mislim da je on zadovoljan za sada, kakva sam mu kao mama. Strože jesam u tom nekom smislu da ako vidim da nešto preteruje ili ako nešto opasno po njega da mu podviknem, ali više trudit ću se da kroz život imamo pre svega drugarski odnos. Ni sin Ane Stanić nije miran, ali njoj to ne smeta. Nemiran je, ali ima dobru dušu, ima potpuno pozitivne energije i onako stalno smišlja neke mangupluke, što je meni mnogo slatko. Iako ima malo dete, pevačica ne zapostavlja svoju karijeru. Otkrila nam je da je u Parizu snimila pesmu na španskom jeziku. Bilo je zanimljivo, bilo je smešno i na moju sreću nije bilo naporno. Ana nema cilj da ovom pesmom osvoji svetsko tržište, ali ne krije da joj je to uvek bila potajna želja. Imala sam puno puta taj cilj, čak sam se neki put onako približavala na neki način tom cilju, samo što je to teško kada živiš u Srbiji i kada si ipak fokusiran i baziran na ovo tržište. I Sara Jovanović je posvećena samo karijeri. Pitali smo je da li pored brojnih obaveza ipak nađe vremena i za dečka. Ne postoji. Ne. Suzica. Nemoj da se bojiš kad on je tu. Ivana Stamenković Cindy pojavila se na istom događaju na kom je bila i njena nekadašnja suparnica, Adriana Čortan. Ja ne znam ko je to uopšte. Sada tvrdi da ne zna ko je Čortanova, a svojevremeno je svog bivšeg muža, Nikolu Pavlovića, optužila za preljubu sa njom. Ja ne znam ni ko je to. Ni bivši muž. Da. Moj mali je opasan. Ne zna koji je bivši muž, možda zato što ima novog dečka, kaskadera Uroša Ćertića. Pošto se mi foliramo, nije upoznao moju ćerku. Budući da ni sami više nismo sigurni u to da li su Ivana i Uroš stvarno u vezi, pitali smo je da li je za njenu dobru liniju zaslužan seks ili je zaista reč o platonskom odnosu. Platonska veza, kako? Ja sam u tako, to je čista romantika. Bez seksa ili sa njim, Ivana izgleda odlično, još od perioda kada je pevala u grupi Models. Iako je i sama vezana za umetnost, Elena Karić tvrdi da nije lako baviti se bilo kojom vrstom umetnosti. Ipak podržava sina Luku u nameri da osvoji daske koje život znače. Luka, koji je inače sin Elene i Peđe Mijatovića, nedavno je doživao ovacije na premijeri predstave Tesla na Broadwayu, u kojoj je odigrao zapaženu ulogu. Ponosna mama je sa ekskluzivom podelila svoje emocije. Dizajnerka nameštaja Elena Karaman Karić oduvek ističe da je ponosna mama sinovima koje je rodila sa Peđom Mijatovićem, Andrijom Draškovićem i Jugoslavom Karićem. Najviše razloga za sreću poslednjih nedelja joj daje najstariji sin Luka Mijatović, koji je uspešno debitovao u predstavi Nikola Tesla na Off-Broadwayu. Jako sam ponosna, pre svega njegovim izborom, jer današnje vreme baviti se umetnošću treba pre svega puno hrabrosti. Elena i Lukin otac Peđa Mijatović bili su sprečeni da otputuju za Njujork na sinovljevu predstavu, ali zato je dizajnerkin suprug Jugoslav Karić prisustvovao premijeri. Da, pričao mi je naravno utiske. Luka kaže da ima neku uslovno rečeno pozitivnu tremu i da nema frku kad izađe na binu i da je to sve izgledalo fantastično. Zanimalo nas je u čemu je tajna dobrog izgleda, osim u konzumiranju organske hrane. Ne znam da ti kažem, ja se bavim jogom dugo i mislim da je to negde isto tako značajna stvar. I pre svega o sebi treba voditi računa iznutra da biste iz polja izgledali lepo ili pristojno u krajnjoj liniji.
Budući da ima 40 godina, Eleni bi na dobroj liniji mogle da pozavide i brojne mlađe poznate dame. Da je Jelena Karleuša multitalentovana, u to nema sumnje. Sada je pokazala da ima talenta na mamu i za vođenje radio programa. S obzirom na to koliko obaveza ima oko priprema za predstojeći koncert, slušaocima se obratila rano ujutru. I mi smo poranili sa njom. I evo za sve one koji su se tek sada uključili, mi smo live u programu, ja se zovem Jelena Karleuša. Krenuvši stopama svoje mame divne, Jelena Karleuša oprobala se i kao radijski voditelj. Ja mogu samo da kažem da je to jako težak posao i da ne bih bila voditeljka nikako. A kad je reč o emisiji Bez cenzure, ja sam skinula dlačicu i onda smo krenuli. Pa ako se ništa nije promenilo u zadnjih pola sata, 16 stepeni i dalje u Beogradu. Za mikrofonom Radio Pingvina čitala je vremensku prognozu i vesti, ali je i bez cenzure odgovarala na pitanja radoznalih slušalaca. Ja nešto nisam ni pretarano luda za seksom. Meni je mnogo ono što ide oko seksa mnogo bitnije. Maženje, nežnost, pažnja, pokloni. Jedan slušalac ju je, međutim, posebno iznervirao. Wow. Ma, marš bre. Sram te bilo, čovek od dva metra. Pita me da li bi snimila porno film. Žao mi je što nisam rekla da bi to mogla da uradim eventualno u duetu sa njegovom mamom. Za nešto više od 24 sata neumorna pevačica izaći će na binu koja je već montirana. Ja sam u stvari već na ušću, vi to joj ne znate. Ja se spremam, pripremam, spremam frizuru, spremam šminku, garderoba je spremna, igrači se uigravaju, vežbaju, rastežamo se, nameštamo se i sve spremno. Ja više nikada neću da spavam. Pokazala nam je i odakle sve ljudi pristižu na Vivala Diva Show. Pošto je ovo samo mapa Srbije, ja mogu da kažem da dolaze organizovati svih ex-EU republika. Ali kad je reč o Srbiji, evo na primjer, idemo iz Vojvodine, krenuće iz Novog Sada, Futoga se čitava Vojvodina, Perle, Sremska Mitrovica, Sremska Kamenica, Novi Sad, Bačka Palanka, ka Beogradu. Sa ove strane imamo malo onako sa istoka Vršac, Pančevo, dolazimo ka Beograda. Imamo ovde južnije delove, Niš, Vranje, Leskovac, Pirot, oni svi kreću, svi ovih gra i kreću, oni su krenuli. Idem preko zemlje Srbije. Informisala se i o linijama gradskog prevoza pred koncert na Ušću. Provozala se sa svim linijama i mogu da kažem da sve funkcioniše, da Ušće u pola devet uveče, u subotu, znači sutra, bude apsolutno onako krcato ljudima koji se voze gradskim prevozom. Ko ovu tramu režira, tek moje ime ne dira, za uloge što nikada nisu moje. Ekskluziv će vam u ponedeljak dočarati atmosferu sa Jeleninog spektakla. I danas nam iz svetskog show biznisa stiže pregršt vesti. Mi za vas biramo samo najvažnije i najzanimljivije. Kate Middleton, supruga britanskog princa Williama, juče se poslednji put pojavila u javnosti pred porođaj koji se očekuje sredinom jula, da bi zvanično krstila svoj prvi putnički brod. Vojvotkinja od Kembridža je presekla vrpcu na kojoj je bila privezana boca koja se razbila o brod, što je tradicionalan način krštenja novog plovila. Nazvala sam ovaj brod Royal Princess. Neka ga Bog blagoslovi, kao i sve njegove putnike. Vojvotkin izbor za kumu broda predstavlja simboličnu privilegiju koja datira još iz 19. veka. U toj ulozi bile su mnoge poznate ličnosti, među kojima i glumice Audrey Hepburn i Sophia Loren, kao i Kate-ina pokojna svekrva princeza Diana, koja je na tom istom mestu 1984. godine krstila jedan brod. Of a world without nuclear weapons. This matters to people everywhere. Some argue that the spread of these weapons cannot be stopped, cannot be checked.
Uoči samita G8, kada će se sresti predsednici Amerike i Rusije, Obama i Putin, holivudske zvezde su odlučile da se okupe i snime video kao poziv i apel protiv nuklearnog oružja. To denounce a call for cooperation is an easy but also a cowardly thing to do. Michael Douglas, Matt Damon, Robert De Niro, Morgan Freeman, Danny DeVito, Whoopi Goldberg, Alec Baldwin i mnogi drugi, gledajući direktno u kameru, poslali su svom predsjedniku i svetu poruku da se mora reći jedno veliko stop nuklearnom oružju. I demand zero. My name is Michael Douglas and I demand zero. The world must stand together to prevent the spread of these weapons. Završavamo ovu ekskluzivnu nedelju. Tokom vikenda, dok mi budemo snimali nove priče, vi prepričavajte ono što ste čuli i videli u proteklih 5 dana. Ali i izaberite novu seriju koju ćete gledati na našoj televiziji. Da li će to biti Plač violine ili Ljubav na međi, odlučit ćete vi svojim SMS glasovima. U subotu i nedelju od 20 sati pogledajte prve epizode ovih serija. Sada ostanite uz Eksploziv. Doviđenja!